Kontroverzni reper ponovo kreće sa nastupima, pa tako već za vikend odlazi preko granice. Kako je Informer prvi pisao, Dragomir Despić Desingerica se u sredu potukao na ulici na periferiji Beograda, kad je navodno napao starijeg čoveka Dr, koji je policiji ispričao da ga je reper udario. Javnost ga je osudila što napada starijeg čoveka, a Desingerica je istakao da gospodina nije tukao, već da se sukobio sa mladićem koji je sličan njemu. Naslov treba da bude, napali su Desingericu koji je branio ženu. Udarili su Nevenu i raskrvarili joj usnu. Gledao sam da nabodem sina, starijeg čoveka nisam pipnuo. Visok je i može da se bije sa mnom. Kada mu je sin pobegao ni tada ga nisam udario. Posle su došle komšije. Ja sam tu napadnut, prvi sam guran i udaran minus, rekao je Desingerica, pa dodaje. Kada sam naišao kolima, gurnuli su mi kolica pred auto, dok mi dete spava pozadi. Prišao mi je čovek i kaže, šta je pičko drogirana? Ja uzmem i pomerim ga. Kažem, druže, ne možeš da se biješ sa mnom, stariji si. Kada je stariji čovek udario moju ženu, onda sam uleteo ja. Mogao sam da izginem sa detetom u kolima. Debili ljubomorni. Kako se nezvanično saznaje, tog 2. oktobra Dragomir je dobio poziv da se javi u matičnu policijsku stanicu, nakon što ga je Dr prijavio za fizički napad. Ipak, Desingerica i pored toga nastavlja da radi i nastupa. Kako je objavio na svom Instagram storiju, on će sutra napustiti Srbiju. Odmor je gotov kao što vidite po portalima, smeh. Od subote kreće Desingerica da ga krvari ponovo na bini. Od subote Salzburgu. Desingerica najveća firmetina i žurketina. Vidimo se u subotu, kreće kardio ponovo najavio je reper.